Pozdrav svima, evo ja se javljam iz svog osunčanog stana. Opet, u stvari, hteo sam da podelim nešto sa vama. Napisao sam nešto i hteo sam da vam to pročitam, prosto zato što inspiracija kaže moraš i ja onda moram. Naravno, pa hteo sam da pričam sa vama. Postoje nekad trenuci koji su jako čudni, barem meni. To na trenuci kada sve zastane, trenuci gde sve vaše ideje i sve ono, svi vaši projekti, sve ono o čemu razmišljate, što ste pokrenuli, u jednom trenutku stane i vi se nađete u nekom prostoru. Često ga karakterišemo kao prostor bezvoljnosti, nesadržajnosti. Prostor, ja ga zovem prostor mira i tišine, kada sve vaše ideje stanu, kada se osetite malo i nepodržani, ajde da tako kažemo, kada mislite da vrednosti koje imate i da sve ono što čemu razmišljate, ono što pokušavate da postanete, nema nekog naročitog značaja. To su trenuci potpune tišine i možda momenti kada se treba možda posvetiti samo sebi i svojim nekim unutrašnjim otkucajima, možda zaroniti u sebi, otkriti šta je to što nas u tom trenutku čini takvim kakvi jesmo i pokušaj da se i taj deo vas zavoli, koji prosto neće ništa, on ne vidi sadržaj, nije mu potrebno ništa da bi postojao, on je tu kao deo vaše neintegrisane prirode i mi ga često karakterišemo kao nešto što nas sputava, sadržava i onda pokušavamo da otkrijemo, često upadamo u otpore da ga prihvatimo, jer prosto jedan deo nas traži tu neku sadržajnost, traži da budemo negde, da budemo okruženi nečim, a taj deo prosto vas vuče ka sebi na neki način, tera vas da možda malo dublje pogledate u sebe i u njemu postoji taj možda, kako ja zovem, savršen oblik ljubavi i podrške, samo ga treba nekako uočiti, izneti ga na površinu i prosto možda i porazgovarati sa njim. Evo, ja sam napisao nešto tako u tim nekim trenucima, jer me vuku da te svoje osjećaje i sve to što ti trenuci nose sa tobom sobom napišem i nekako pretočim u nešto. I taj koncept samo podrške i koliko smo podržani, voljeni i gde ste, odakle izvući tu količinu ljubavi. U stvari, ona je tu, samo je treba nekako uočiti. Pa evo, pročitat ću vam, ja sam to smestio u neki koncept, možda je malo poludečiji, ali je prosto tako tražio da izađe iz mene. Pa ću vam sada pročitati. Volim se, kaže ptica dečaku. A kako, upita dečak? Letim visoko i daleko. Eto tako. A
koliko se voliš, ponovo upita dečak. Toliko da jednim odmahom krila mogu udahnuti prostranstvo u srce svoje. A kada se najviše voliš? Dok letim, ja izvijem kljun i tada vrhom dodirnem sunca zrak. Postajem sjaj koji otkriva početak i kraj svega što ja jesam. A gde osjećaš ljubav? Ponovo upita dečak. U oku svome, dok letim, znaj, ja srcu svome poklonim sliku, a onda ga pustim da izleti i okom pratim gde će da sleti. Tako postane sve daleki, koju sliku o sebi poklanja kao najlepši dar. A kako znaš šta ljubav jeste, a šta ljubav nije? Ako dok letim, srce otkrije, šta to leti ima, a da u meni život krije? Ja onda dopustim da se ta ljubav u krila iznova ulije. I tako, da sve čega pokušavam da se setim, jeste da dopustim da se u letu samo u sebe razvije. Kad poznaš da ljubav jeste i ljubav nije, svrha da letiš previše kratko i previše dugo, nego da pustiš da se let odvija kao da ništa nema drugo što može kroz srce da se otkrije. Ja sam let u kome krila su nešto drugo, neuništivi deo tebe samog, koji će voleti sve što sebi otkrije. A kako se voleti toliko dugo da ništa drugo važno ti nije, upita dečak. Oproštaj drugima i sebi isto. Pokušaj da je osetiš, čak i tamo gde misliš da ona nije. Tako dok letiš, pa se odjednom nje setiš. Tek onda shvatiš da si ti oklop u kome se ona često krije. Tada let postaje najlepša misao njena. Da ništa drugo ne možeš biti, nego seme božansko njeno, i da dokle god slobodno letiš, ona se u tom letu sije. A koliko ljubav može narasti, upita dečak. Može narasti čak toliko da kad izgubiš krila večna i sjajna i pomisliš da je preteško pasti, ona je tu da te tvom letu ponovo vrati i da ti poruči tako da nije strašno ponovo pasti, da samo tako možeš u njoj rasti. I da za let nisu potrebna krila i tada shvatiš ono vredno, kako nebo i zemlja u tvom letu uvek postaju ono jedno. Toliko te volim, toliko te volim, toliko te volim. Pa eto, ja to tako napišem, prosto taj svoj neki osjećaj i unutrašnji otkucaj pokušam da predstavim kroz te neke forme, reči i onda to izađe i bude to što jeste. Nadam se da ste uživali i da ćete uživati u ovom tekstu, pesmi ili već kako god. I da sam nešto pokušao da vam približim više o sebi, o svim nama, o tome šta jesmo, šta nismo i koliko smo voljeni i podržani, čak i u trenucima za koje mislimo da ne pripadaju nama, da su nam nešto drugo osim ljubavi. I eto, veliki pozdrav, volim vas i želim vam divan dan. Uživajte.